E, ništa bolje, babo, kad priča počne smijehom. Imamo mi šta pričati. Imamo još šta. Naravno. Hvala ti kad si došla. Da Bog da tako me tako dolazla pa lijepo bila. Da ga u naše društvo lijepo sve bilo s nama i ovi naš komšija. Komšija, da Bog da mu Bog dragi, da on mene istra subotom pozdravi i meni velikačko drago. Priko radio nam. Pa rekao šta sam ja da, kaže pozdravlja Marka Mandu, najstariju ženu. Ma meni velikačko drago ko da me moje dijete pozdravilo. Eto, hvala mu da Bog da zdravi živ bio i eto. Svaka čast, Boga mi. Ja. Boga mi svaka čast. E, sad ćemo mi malo bako, da ima, ovdje su vaše kone, drugarice, dobre prijateljice. Ajde, ceko, pričaj kako su. Boga i kirsti. Šta, bako, šta? Tomnice, ujcice. Kako ti bio bila kad si išla na kuda ovako na cijelo na večer? Dobro sa svojim dragim Tomom idem, pjevam, ja, veselimo ja. Se, komšije ono kuću ovako otvaraju, eno pjeva Toma i Tomnice. I pozdravljam sada prvu babu Mandu što nas je pozvala i hvala joj Bebeta i Galibu našu i komšiju Ustiju i vas dvoje. Ako voda. I pozdravljam svoju dragu djecu. Četiri sina. Četirsna i unčan. I od unuka pozdravljam njegovu djevojku u Austriji su svi. I u... No tamo u Hrvatskoj Moslavni unuka i unuku. Da mi budu zdravi i živi baki su dolazili doći opet. A zovu mene ne mogu. Što, bako, Anđo, ne možete? Šta ja znam nešto, kako je djed umro, ne idim se. Što rekla baba, ne idim. A valja ove godine, ako Bog da malo otići. Pa malo otići, posjetiti ja, i oni će se obradovati kada vide vas tamo. Ja, sad su oni meni dolazili, nasjekli drva, kupili, i snaja, i unuki, i sin, mlađi, svi obilaze me. Svaka čast. Zovu me, svaka babar, čast. Svi. Ja. Svoje Marije ojitra govori, joj Maro, moja sve mi je dobro, da ćeš mi ti biti dvoj, joj mati moja, nema, a ja da moram, ja bi tebi došla, rekao. Na krilima. Ja, rekao, kaže ona, majko moja, znam ja da ti ne mreš dovoj, ti si meni dolazla kad si mogla. E, da, vi ste hodali i vi ste tada palili mnogo Anđi, Anđa kaže, bila su mi najteža jutra kad mi nije bilo moje bake, a Mande. Ja, jesmo, brate. Kakav vi to običaj imate inače ujutru, da se čujete, jeli? Da se čujemo i dođi. Koga zove? Pa da ja zovem i Anju i ona mene, ali više ona mene, jer ona zna potrpi broj. Mama pogriješi. A pogriješi. Iako je skoro 10 godina starija. Da, ona ne. Mene nazove, kako bila bolesna, nije jutro i večer mašlo, ni vabe, ni cice moje komšinice, sve su me zvali, svi su me zvali, onda djevi rijetrva. Sve, eto, svi komšije, da Bog da im svima Bog dao kako je najbolje. Svaka čast. Pa sad ćemo, moramo, pa jedno drugoga, makar zonica, telefon. Tako pa kad moramo doćemo. Ja pođem tamo, on navodno nabučuje, ja idem do njezne kuće. Sjedemo, pričamo malo, oni dođu, onda nekad kava, nekad sok, nekad keks. Tako sjedimo malo, pričamo i jedu. Pa Mara kaže, mamo, ja tebe zvala, ti nijes bila iša nabučuje, pa mamo nije do buče daleko. Pa rekao da u Tadiće sam i sam bila s Anđom i sjedla s Marom, Pinkinom, jet. I tako se. Pa ja. Sada se tako to druži i uglavnom se svodi na poziv, ali se čujete. A da. Ranije kako se družilo? Ja. Jesu li bila neka sjela ranije? Ja. Neka druženja? Pa kako je to bivalo? Jesu bila sjela za 8. mart, za kad je godovi vjerski praznik u Čitonis. Ja. Do 2 sata kovo ljulja. Ali nema sad korona. Da, nažalost nema. Dolaze nam komšinice iz Dobrnje, budu, joj, a kaj, nisam znala da su onako žene vesele. Oj, da, 8. mart, Bože, hvala, bili smo gotovo do 8. mart, 16. august. I vi, bako? Ja. Pa bravo! Ja. Vi zadnji napustite dole, jel da?
nešto vidiš lijepo, nešto ružno, doli ode je crkva. Delim nek se vidi. Da, nek se gleda. Ja. Šta te? Valja, ja kažem da i ove godine bilo. Oja, ona... Oja, ovoj, moja znaj. Nevenka. Ni bebe, nije, Galiba moja. One nas zvale tam. Galiba dobila vakcinu, ona kade, baba, ja ne bi sa neću, ni ja ići ako ti nećeš. Mi bi otišli, ja bi otišla da hoće ona, pa sedimo, čujemo koliko moramo. Ja i ona sjedimo zajedno, pa mi jedna drugo prinosimo. Šta ćeš, moja je. Ja kada ja s njom smjela, ne znam ti kuda ti, ne znam, nema pojma. Ali eti, tako je meni, Bog drago da je samo dobro, ne vidim. Znači. A kuda ste ranije, bako, hodali, kada ste bili mlađi? Ma svukuda, ma svukuda, nema mjesta gdje nije sam očišla, nema sjela gdje nije sam očišla, svukuda. Imamo, bile smo mi drugarice, Ivan, pa smo sve išle zajedno. To je bila jedna Ivka Gurabića, ona, ma, ona Janja Tomić, sve smo mi išle zajedno, Blažovića, sve. Anđalova dok je bila vam kod kuće, sve smo išli. Odemo i očitavam to uzbudi. Bićemo opet, baba. Hoćemo ako Bog da. Morate vi, a ja nisam sigurna kako treba. Sad smo mi skoro u četoni Dobrinke došle. Joj, nama bilo lijepo, ja sam vičem. Baba, bona što nam nije došla. Mami Galiba nije mogla, pa nisam ja. Ali nam je bilo Bože. Ali Bože bilo nam. Znači nije htjela bez Galibe, stvarno. Ne, ja. Neće ona bez Galibe nikuda. A, nikuda. Nikuda. Ni sa drugaricama. A ona ne. Zanom kad sjedi, baba otiš jedu šolikavi. Ma Galiba moja ne mogu. Ne, čekaj, nisam ja Galiba rekao. Uvrijedili vas malo, ne? Ma kakvi? Ne. Ne mere mene uvrijediti. Ja me more udariti, ako me udariš, radit ću. I vi ste, Cico, nama rekli, rekli ste, mislim, sada su nam prepričali da ste rekli da će vaš sin vas gledati, da očekuje da gleda prilog, da tata brada televiziji. Šta, šta vam je rekao na to? Neka ostane, ja? Biće mu drago. Pozdrav ga, ajde, Cico. Ja, evo, Cico, odmah, ajde, emocije. Ma ne mereš, sako. Ajde, ajde, pozdravit ćemo mi, evo. Ja. Samo da znam kako se zove vaš Božo. Sin. Božo. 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 E, moj Božo, ali mi Cica zaplaka. Ali, emotivno. Preduraće. Dugo ga nije vidjela. Dugo nije vidjela. Koliko? Godinu dana. Božo, hajde malo ubrzajte, ako je kako moguće. Ne mere, pa treba je sad doća godišnja, ne mere hotel radi. Gledaj vam, Cica, moram te snimiti. Malo da. Tako ne, vam gledaj kameru pa priča. Ne. Dobri su i mi. Hvala vama kad ste došli. I hvala moje djeci koja god budu čuli, nek vidim kako ja lijepo društvo imam. Naravno, prelijepo. I hvala vama kad ste vi došli, da Bog da svako mako malo pomalo dolazi, pa je ovo, pa je ovo bila. Naravno, uvijek i vi, uvijek ja. I vi. I evo, i Cico, znači, Božu puno pozdravljamo. Kada mogne, on će doći. Bože, gleda na on je tu, ali... Biće ba, Cico, i Bože će doći. Kad će biti, samo Bože zdravlje i pameti. Tako je. Ajde da, da malo vratimo se na veseliju temu. Ja sam čula ovdje neko imao svadbu, neko je ukraden. Ja sam ukraden. Oh. Pa ja sam. Ili, hajde koja će prva? Ja sam došla u Čaniće 16. augusta 75. Misa ovaj vjerski praznik. Mm-hmm. I ostalo nas je sa prijateljem svojim i prijateljicom. I tu uveče i otišao sam sjelo. To i bi? Ja. Ukradeni? O dobro, nije to baš neka krađa, samo prijateljeni. Yes. A, nego? Jes, nemam nikoga recimo moga. Da, sam. Nisam nikoga pitala. Ali ja nisam nikad bila kod kuće. Recimo, od malena sam čuvala tuđu djecu. I tako. Došla tu na sjelo i dosta mi je bilo tuđe djece, od sad svoj djec čuvat. Bitno da se niste pokajali. Ne, nikad. Nikad.
45 godina u Čanićima sam, u zadnjih recimo, 15 godina najboljeg života. Uvijek dobro sam živa, a u zadnjih 15 godina najbolje. Po čemu se sad ovih zadnjih 15 razlikuju od ovih prethodnih? Nisam ništa, sad ništa ne radim. A, zato? Ja, samo malo baše se posijem i to je sve. A, prije sam i drva nosila i kopala i išla po dnevnicama, muž bolestan, umro je 2010. kancinom pluća. A sad sa svojim sinoma živim, dobro mi, drže me ko vode na dlanu. Svaka čast. Evo, čim spomenimo sinovi, odmah su tu suze izdajice. Aj, da se vratimo na ono, kom je još ukradeno ovdje? Nemojte mi, Ađo, plakati, prijedimo, kažete kako... Ja sam sama došla sa svojim dragim Tomom. On došao, oćeš ići, tamo, vamo, oću. Noga. I dođem. I tako da smo živjeli bome. U 50. godinu smo unešli i muž mi je umro treća godina već. I svoju dječicu odranili, djeca otišla po mestranstvu. I tako da se sad živa opet. Oni tamo, ja vamo, paze me. Ne merem lijeti, ni ova sna ružna, ni ova neće, ni ona svake i snaje i sinom. Samo neće da se žene. A, pa dobro, kad pa bude suđeno. Ženili. Aha, a vaši? Moji se i ženili. I dobro su svi. Imam jednu snaju švabicu za Andrijom, a za Antom ima jedna iz Bijeljene, zove se Jelca, Lidija, Dara, Goran i tako svi redom, Ivica, ima i Kantića. A bako, ja sam saznala da vi imate 80 i neku godinu, jeli? Da, 39 sam godišnja. Ja sam 58. Da, da. Dobro, baka Manda nam je najstarija. Ja. Jel ti vi, Anđo, pa vi. Ja. Ovaj. A evo nekako, ja sam se iznenadila kada sam čula da imate 80 godinu, preko 80, iskreno. Pa, tu ne znam šta reći. Pa tako mi svi viđu, kako se držiš, kako ja volim kretat, ja puno radim. I u ovim godinama? I ovim godinama. Šta se radi? Sve. Cvijeće ti kad bi došla u mene vidit u dvorištu, cvijeće ti bi rekla to je mlada. Došla iz Itne, sestra medicinska izlazi, viče u mene jetrža. Ko ovo radi? Kaže pa Anđa. Šta Anđa? Ja pa bolesnika ima i opet u nje cvijeće, u mene cvijeće. Sad mi je ga mraz malo skučio, ove dvije večer, tri. Već je suvo, a valja i sjeć. Pa taman, kada dođemo baki Mandi na rođendan, bit će vašeg cvijeća, pa malo i uvrtu bašu provirit. Ja. Pa, u dvorište. Ulje dok sam slavi bila i je puno. Jesu. To što, a šta ćeš? Sada je ta korona bila. Da, da. Sada ne mogu se doći, da. Tako je. I dugo nismo došli, ali da, dobro je opet. Pa da će moći doći sada, kad bude... Ako Bog da. 14. maja, da nađu i nadam se toga. Da me neće da nađu, dragi. Može samo nabolje. Mi tako očekujemo i prognoziramo. Sve nabolje samo. Vrijeme je tako da bude. Može jedan pozdrav. Naravno da može, pozdrav. Malo samo došla se. Ja, žao je li baš, žao. Hajde, hajde, nemoj zde. Malo samo godinu. Ona pa ne. Malo vode. Nije rakija, voda je, da znate se to. Da je voda dobra bi, kaže, pita komšija, a šta ćeš popiti? Daj što imam. Imam vodku, imam ovo, imam... Ma hvala, u vodi ja i noge ne perem. E, pozdrav ide za Austriju. Za mog sina Bođu. I obitelj Andrić i Bođ. Kojima želim se najbolje u životu. Oni su pomogli mi puno. Andrić, familija Andrić i Božić. A moj Božo, neki živi zdravi. A i Dragan isto, i ja s njima.
Naravno, naravno. A evo, mnogo će mi se rastužiti, Boga mi, kada vidi da ste plakale. Ali evo, evo da kažem, možu inače, bila je vesela svo vrijeme. Samo kada spomene vas i vašeg brata, ona malo, naravno. Ne, malo. Malo, eto. Sad će smije momci, jer sad sam se patila dok sam bila mala. Oca nisam ni zapamtila, možda 4 godine sam imala. Mlađa sestra tek rođena. Ostali smo s majkom bez ičega, bez penzije. Majka je radna sa svojih 10 prsti i nas odradila. E sad, sad živim dobro, da mi je bako još. Što ću rekao da mi je 105 i opet. Ali ovako ih cica, jeli, kao ovih zadnjih 15. Kakvih 105 pa opet? Ja. Dobro. Prolazili su neki odavno selo, nije bitno ko je. Gospodjo kaže, u što vjeruješ? Vjerujem, pivo pečenja i vruć hljeb. Jedno pivo, ono, sa limunom. Aha, Radler neki, jel? Ja. Da, ja sam znam. U to vjerujem. A kaže, ti ovi. Da. Rekao, ja imam god crkvu, jedan drugi neće. Imam svoju crkvu, svoju vjeru. Jednu sam vjeru prekršla, neću i drugi. Pa šta vam pravoslavne vjero isto vijest. Kaže, pa što mislite? Dan je živ 105, ja opet i gotovo, drugo ništa ne treba. To je išao pitu. Šta mi ta žena znači da 105, ja opet, ne znaju. Sad sam se smirila, sad bih žela čisto pozdraviti svoje sinove i obitelj Andrić i Božić. Ne mere biti. Opet ćemo. Biće četvrti pokušaj. Uglavnom, shvatili su oni. Svakako da im želite sve najbolje, da im šaljete najveće pozdrave, yes. Najljepše. Da se mi vratimo još malo. Brzo se mi prepričale. Ukrala, ukranje. Svadbu imali. Nisam ja sladbe, bivo sjelo godinu, ko ću to oni. Pa da, znam. Ja došla na sjelu, mene muž prišao jednom čovjeku, kaže, eto ja sam se oženio, naroda je bilo puno. Ono prije se našalo. On nazdravi, kaj je mašalo, ženio se Jozo Boškinci. Tako su ga zvali. Da. Svi su krenuli, ovdje u nas bila mala kućica. Svi su krenuli, čitav narod koji je god bio gore kod čitavone. Niko nije ostao. Svi krenuli ovdje i muzika i sve. Pa ispada imali ste opet nešto pravo, neko sjelo. Zato što je god bilo da, sjelo. Da. Pa su svi prišli, znači, ja. Kod vas. Bilo je veselje, bilo je veselo, zaista veselo, jeste. Veselo, kolo igrala sam i ja. Mlada od 17 godina. O, pa bome mlada. Ja. Mlada, baš mlada. Ja. Pa komando, koliko ste vi godina imali kada ste se udali? 17. I vi? Ja. Anđo, vi Anđo. Koliko vi Anđo? Pa tako tu sam ja. Jeste li se dogovarili? Sve je to tako bilo. Mama kaže, ajde, ajmo. Odmah, jel? Odmah. Bako, vi ste imali svadbu. Ja. Kako je tada svadba izgledala? Evo je kako, kočije, one fijokeri, i onda rodala i štanića, u tužu i tužle za breške. Prava svadba. Bilo konjanića puno, a bila su četvera kola. Ma, jake na ljudi, ona, kako to se dvalo, o***** mače. Zaboravila. A ona je bila pod duvakom. Ja. Šta je duvak? Pa duvak, znaš, kad je mlada, iđe duvak, a to popoti. Nije mogao niko da vas vidi, jel? Da. Duvak. Kada se to skida? Vjenčanica. Ja kad se dođe da se oni vjenčaje, onda se zavere i to. I tam se vjenčajemo i onda ja pet jedi u kola i ajde. To je tako znači bivao, to je taj neki običaj. Ja, a ja, tako je, tako je onda i bilo. Kao zvao se pilao. A da. 3 dana u mene je sve krvilo. Kad je bio, kad sam ja udala se, kad je Matija se moje ženio od mene.
Bilo je prije lijepo. Bilo je lijepo. Bilo je lijepo. Yes. Ali ipak bi zadnji 15 da ponovite samo. Ja. Zadnjih 15 godina ponovila bi da bude mlađa. A da radim ne bi. Znači, samo je to predstavljalo problem, ali inače, stvarno, žene su ranije mnogo više radile. Mnogo se radilo ranije, je li tako? Mnogo više, pa sad se ne radi ništa ba. Pa ja sam malo vaše sebe uzore, sinovi kažu, nemoj nikdo raditi ako ne mreš. Pa šta ću? Sad, najviše se ima, najmanje se radi. Tako je. Pa najviše se ima i uvijek. A najviše se ima, uvijek, ovo vremena nekoliko. Da je pako prija bilo, valja se žrnjak. Žita, sažinja, pa prvog dojč kuvat voliku, pa nas 11. roku, još kad smo pošli dragonjiva vode, kad smo moje došli, onda smo uzimali brašno, ono, petica bila, po 25 kila. Pa dobro je bilo, hvala Bogu. Glavno je samo da su djeca zdrava i živa ostala, eto si jedan pobinao, hvala Bogu. Bako, rekli ste, mjelo se žito ranije. Ja sam čula da se pekla i rakija, da ste vi pomagali. Oj, rakija se pekla po 15 i kazala se speče. Za koga to toliko? Za sada. Pa imali baštu svoju, pa obrali, pa... Pa dođe, nije se, nije dao šniva jedna da propane. Ma kak je propast, sad nema, hvala Bogu, ni za jelo šniva. Što hvala Bogu? Hvala Bogu, da, sad nema. Eto ima mladije šniva, neće da rodim. Neće, pa hvala Bogu, tako je. Tako je. Tako je. Korona. Nije. A kao kad ste bili djeca, ja. I tada su djeca imala obaveze, džaba što si djete imaš neke obaveze. Pa ja sam samo bila u matere još moja sestra, mm-hmm. Samo nas dvije. I moj otac je umro 46 godina. Ja smo i moja sestra sjedemo njemu na krilo, jedna drugo, on nama kavu daje. A moja mama kaže, nemoj Agusti ne davat kave, kaže, svoje, ja ću nemoj, molim te, ljubo, samo gledaj, pa me zranio ova moja dva sina. Joj, kako je lijepo. Bilo i prije lijepo sam se. I ostaje mati sama s nama i Mara se udade prije 4 godine i ja se za nje i nama udade. Kaže, ona meni kad sam ja njoj otišla. Mam doma, ono šta će se udati, gdje si mamu ostala, gdje si ti ostala? Gdje si ti? Ja sam sve išla, čuvala krave i ovce. Od ovata se udala i od krava. A me ja morala, porazi veliki bili, morali smo malo držati. Jeće, tako već. A kasnije kada ste se udali, rekli ste mi isto, muž je radio u rudniku, a vi ste isto imali mal, držali, brinuli se naravno o kući, o djeci, ja, kopali. Ja, prije je bilo, gdje udaj se, gdje ima one zemlje, gdje ima mala. Oj, kad sam ja, kad sam se ja udala, bogate. A, ja. da, po zemlji se mjerilo bogatstvo. Ja. Kaže, moja mati, ja došla nju i kaže, mamo moja, ja ne znam da će ovo more izdržati. Šta po ona? Pa imamo, oni mogu posla, samo 4 dana bila, otišla mi čovjek u armiju. Odma? Dvije godine bio, on je odma imao, znaš, on je imao ono navješćivanje, 3 evte, pri svadbi. I on dođe jedan put, nosi plavu kuvertu, joj, mam da ima nešto, šta je? Kad je meni izišao u armiju, pa za Boga milo, gdje ćeš mene jako i kad mami. Kare, mi ćemo sve učiniti, pa vidit ćemo šta će biti. I mi smo nama plavci napravili, i svadba ta bila, i napravili. I ajde, otišao, 4 dana sam bio i otišao u armiju. Bio 2 godine, i onda je došao kući. Je umara. Odali smo se, oni jednu godinu i pol, i onda sam zanijela Ivu svoga. 51. je odila prvo dijete, i tako je. Bako, je li vam slao pisma iz vojske? Pa ja bo na pismo, nema li nije ništa bilo dođe. Dođe svakoga mjeseca po jedno pismo i ja i... I to je to? To je to, ništa više. Ono se kasnije čuva pod jastukom. Sad se čuva jastuk, zagrli jastuk i šuti. Umjesto njega, je li tako? Jao, jo. Sad se, tako je bilo. Tako se moralo biti. Ja kažem, mati moju, joj majka moja, ja neću moći ovo izdržati.
šta neće izdržati? Rekao, ne mogu, ona ima malo, ima rada, je puno, tva djevela, oni malo, ješte bolevi, ne mogu raditi. Kaže, jesam ja izabrala to u Matiju, jesi njega sebi izabrala? Popi kao jajo kreni. Nema ništa. Ovo je rekao mog oca. Kupi što god ima treba puno oca i oci, a ovo sam ja da bi izabrala. Nema više priče, nema priča. Recimo da napusti muža. Da se kaže, sebi izabrala ti živi. Nemam ja što nije. Trpi i šut. Meni su dobri bili svekar i svekar od džaba. Bio je svekar, nek mora biti ne bio bolji ili otac. Dobri su mi. Mi smo s njima 9 godina. I onda se dijelimo, odimo tamo u Dragoljive. Napravimo jednu kuću. Moja mati dala sve za jednu kuću i onda priđemo, a ovu smo pribavljali kuću. Ovo je nama treća kuća što smo ovoj došli. Djeca se rađala. A viće moja jetra, majlje, kaže šta drugo znaš, samo rađa djeci spijat kavu. Tako da i ti bol da ispijaš kavu da rađa, znači ne bi se zavedala tako na troje djece. I bol sve. Evo baka nam je ispričala kako je to kod nje bilo. I to kaže, otišao ovo, odmah nekako suprug u vojsku. Jeli, yes. I moj muž došao u vojsku, nakon 4 godine. On je odvodio zbog težine. I onda nakon 4 godine je otišao u vojsku. Da. Nije bilo ni jedno djete rođeno. Onda u vojske obolio od penicilina. Vraćen iz vojske. I onda rodio mi se stariji sin, Božo. Kasnije Dragan, kroz 11 mjeseci, 12 ne znam nije. Dragan. I sad nam je dobro. Da. Sad je dobro, daj ovako još koju godinu proživiti. Da budemo svi skupa zdravi, a i baka s nama. Naravno, naravno. I baba Anđa. Evo što se tiče vas, baba Anđa, kako je tu kod vas na početku bilo u braku? Svakako. Kako i sam? Dobro, i loše. I ja sam ako isto došao na ostro, hoćeš, hoću i ajmo. Iskoristi priliku. Ja. 3 dana da bio i otišao je u armiju. Došao iz armije svekar i svekrva ima i djeku Bogoća. Smo nas opet, troje, dva brata i ja sami bili. Sad meni, Bože, neobično šta je veliki narod. Pomalo i sve se... Navikne se. Navikne ja. Se. Dođe i on iz armije, podijelimo se. Baba i djed po kujni svekar, vi će, podijelite se vi tom odrazi. Hajte vi se posebno. Otišli, dali nam neku kućicu. Bili, živli, djeta napravila kasnije drugu i tako se žive. Svašta je bilo u životu i dobra i zla. Da. Svašta je bilo. Svašta. Kao kod svakog. Ja, ali dobro je. A sad što nam rekla cica naša da je jako još malo dođe živ. Pa bit će bolje. Ako bolje. Bit će ako bolje. Nego šta. Ja. Neke nama zdravlja pa bit će svega. Ja. Bože, pamet i zdravlje, ništa mi je. Tako je, baba, i pameti. Pogotovo ovo je omladini. Ja se molim, koliko god se Bog molim, za zdravlje više se molim za pamet. Jer ja sam pametna, iako nemam nešto, ja se pribavim. A kad ja nisam pametna, iako imam, ja ne znam kuću ima. Ej. A nakon kad sam pametna, ja znam rasporediti. Tako je. Eto, ja se vama moram zahvaliti za ovu priču. Hvala vam mnogo. I vama hvala. I vama hvala kad ste došli. Hvala vam i čuće se i moja djeca ako Bog da. Hoće. Djece, tako je. I čuti i gledati i nadam se mnogo obradovati. Obradovati kao što sam i ja. Što sam imala priliku da porazgovaram sa bakom Anđom, sa cicom, neću mi reći baka. I baga mi sa bakom babom Mandom. Ako Bog da, bit ću i baka. Naravno, ja. Naravno, nego ja. Šta? Još ćemo i tada priču. Oću. A ja sam Božo me jutro zvao. Da? Rekao Božo. Kaj šta ima novo? Rekao, dolazi televizija, ne znam koja činjice, tako kažu, tata brava da. Rekao, snima babu Martinicu, mogu i ja bi. Možda će biti jasno. Kože, što me briga? Može li jedan snimak da one sjedu u trpa, da imamo zajednički jedan snimak? Dođite vi ovamo, može, oboje, može.
Evo, za kraj, pa da ja odjavim to tako, zajedno da budemo. Tako, ništa, ništa. Ovo je onaj zafrkant, jel de? Yes. Ovo je ona Dobrica. Evo, da pošaljemo svi zajedno pozdrav za prvo, za sve ovdje, što bi se reklo, za rodbinu, za familiju, za prijatelje, za poznanike. Naravno, i za cijele Čaniće, za cijelu mjesnu zajednicu Dobrinju, pa Boga mi, za cijelu Bosnu Hercegovinu, za cijeli svijet. Odakle god nas gledali, pratili, imate velike pozdrave, sve najljepše želje i svako dobro vam želimo. Nadam se da ste mi uživali u ovoj pričici. Evo, ja ne znam što ide li glasno priča. Nonka. Evo, narode, da mašemo.